Na kije i ja kao. Ma naravno, ja ću isto bolje ukući. Ja ću snijeg da početi. Mislim, ja ću. Milane. Slobo, mi te volimo. Volim i ja vas. 6 mjeseci na zamku. I to je moj zadatak za cijelu godinu. Da, ustanak. Važno. Volim i ja vas. Neće više nikom moći da vas pije. Peti. Da mora da se očisti snijeg. Sa svih staza, gdje god ima betona, da se očisti snijeg. Ovdje do 18. To ću ja i možeš jedan muškarac koji će mi pomogne. Kogod hoće. Evo žuti. Sve jedno. Pub treba se očisti. Sad ima neko. Dobro, reći će Filip i nije nešto mnogo prljav, ali ono samo da se pokupio. Radionice treba se očisti. Ona klupa i ona s vama da se izbaci. Preminula mi je tamo čerka, ne idem tamo. Pa, ovam je na džubre. Evo, ba, ćeš neko pomoći? Ajmo, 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 ajmo. Nema puno, samo nije ni prljava slava, samo da se izbaci.